konačno došla do malog, ali veoma bitnog pomaka kada govorimo o obustavi saobraćaja na reci Gradac. Tim povodom sa nama u studiju ovog jutra Uroš Milinović iz Gračanske patrole. Dobro jutro i dobrodošli na Šitani program. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa eto, pričali smo dugo o vašoj inicijativi, onda ste došli do toga da ste organizovali peticiju, vrlo brzo ste prikupili potpise, to za vas nije bio problem. Onda sastanak kod gradonačelnika i koliko vremena je trebalo da prođe da bi se evo došlo do nekog, da kažemo, pomaka? Pa prošlo je nekih možda 3-4 meseca od tog prvog sastanka do, da kažem sad, do avgusta meseca, do kad je rešeno da se uradi nešto probno. Na sastanku radne grupe koja je organizovana na tom sastanku pre 3 meseca, sastanak radne grupe je bio prošle nedelje i jednoglasno je, da kažem, izglasano da se pokuša naredna dva vikenda u avgustu da se obustavi takmičenje, redukuje saobraćaj u periodu od 12 do 17 časova, subota i nedelja. Šta to podrazumeva? Podrazumeva zabranu saobraćaja za sva vozila koja nisu, da kažem, u vlasništvu meštana. Normalno meštani će moći da prolaze, hitna pomoć, policija normalno. Tako da, kažem, to je nešto probno, neki pomak, da vidimo kako će da urodi plodom. Ako to bude pokazalo svojih dobrih strana, možda se i nastavi. Da li je to najbolje rešenje? Sigurno nije. Niko ne može biti zadovoljan. Mislim, ne mogu svi biti zadovoljni ovom odlukom, ali da kažemo, ajde da pokušamo, da vidimo kako će da se odvija i kakve su alternative. Alternative postoje, to smo i pričali pre mnogo puta pre ovoga, da je mnogo ideja ima i rešenja koje mogu da se sprovedu u delo. Sada da vidimo kako će ovo prvo da se pokaže, pa onda ako ovo nešto bude dalo više dobrih nego loših, da kažem, strana, i onda ćemo da pokušamo da nastavimo sa ovim trendom. Dakle, za sad samo od 12 do 17, tako subota, nedelja, i to od narednog vikenda. Tako je. Ne verujem da će to da bude preveliki problem. Mislim, prosto ako se naviknemo na nešto i ako shvatimo da je tako nešto bolje, ne bi trebalo da bude problema da se ljudi koji dolaze na Gradac i vole tu reku da se prilagode. Pa, apsolutno. Mislim da je to, znači, u roku od mesec dana to je 20 časova. Ako neko želi da ode na Gradac, mislim, kažem, to je od 12 do 5, pa masa ljudi me pita kako ćemo, ako hoćemo da roštiljamo, kako ćemo da odemo gore, pa ode se pre 12, pa se vrati kad god hoćete, mislim, nije, da kažem, najveći je špic u tom vremenskom periodu, pogotovo vikendom. Moramo da vidimo. I upravo sada u ovo vreme, apsolutno, kad je leto, jel da? Apsolutno, i opet mora se vidjeti kako to utiče na vlasnike ugostiteljskih objekata, da li će oni osetiti da kažem da lošije poslovanje. Sve to još u razradi, ovo ništa nije konačno, ovo je samo probni rad, da kažem, i da vidimo da li će to moći da zaživi. Kad ste već pomenuli ugostiteljske objekte, da li su vlasnici imali neke primedbe i da li je bilo problema da sa njima uskladite ovu odluku, da li su se oni bunili, oni i meštani koji tu žive? Pa, evo, prvo, ono što ja znam, da je na radnoj grupi, kažem, jednoglasno izglasano da se pokuša sa ova dva vikenda na ovaj način. Jednoglasno, u stvari jedan glas je bio uzdržan, ostali su svi glasali za da to stupi na snagu. Što se meštana tiče, mi kad smo i potpisivali peticiju, 90% stanovnika i meštana Prve Brazde jesu potpisali peticiju da se reguliše saobraćaj Prvoj Brazdi u toku letnjeg perioda. Naravno, kažem, nikom sigurno ni ima kome to smeta, ne mogu svi biti zadovoljni ovom odlukom i ne kažem da je ovo najbolja odluka, naravno da nije, mnogo ima boljih rešenja, ali ajde da probamo dva vikenda, da vidimo kako će da se odvija, pa ćemo lako menjati i usavršavati, da kažem,
ideje. Još jedna od vaših inicijativa kada pričamo o rešavanju problema saobraćaja i gužve na Gracu bilo je uspostavljanje i zapravo izgradnja kružnog toka. Da li se i dalje o tome priča ili ste našli možda neko bolje rešenje? Pa i ta ideja postoji, jer mi smo došli smo do informacije da put koji vodi od, kažem, iznad Anatema, kažem, nastavak prve brazde, izlazi na Užički put, u Degurić kod Koša, to otprilike na početku Degurića, i postojala ideja da se napravi jednosmerna ulica, ne kružni tok, ali kao jednosmerna ulica, da se ulazi od početka prve brazde i da se izlazi gore. Opet, po našem mišljenju, najbolje rešenje za sav ovaj problem bi bila pešačka staza na levoj strani, na levoj obali reke. Da ako bi ona mogla da se dovede u neko normalno stanje, da tu da mogu neometano da prolaze pešaci, biciklisti, roditelji sa kolicima, sa decom, deca, onda ne bi bilo potrebe da se bilo šta radi na ulici prve brazde, da se neometano odvija saobraćaj. I sami znamo da je ulica prve brazde uska i da nema dovoljno parking prostora, da se dosta parkira na zelenoj površinama. Ljudi koji voze su mahom, mislim, što je normalno, na ivici živaca, nervozni, čak i pešaci se ponašaju malo bahato, nikom to ne ide u prilog. Ovakva situacija kakva je sada, sigurno nikom ne ide u prilog, a ponajmanje ljubiteljima reke. Dobro, i kružni tok i ta pešačka staza koju ste pomenuli čine se kao jako dobra rešenja, ali koliko smo daleko od svega toga da se bar krene sa tim? Ne verujem da je to preveliki posao da se uradi samo ako bi se krenulo. Jeste li već razgovarali sa čelnicima grada ili sa nekim ko je nadležan za sve to? Pa da, čelnici su razgovarali sa potencijalnim izvođačima radova što se tiče, pričama, za ulicu. Oni su rekli da bi njima trebalo možda nekih nedelju dana da taj put dovedu u funkcionalno stanje, tako da naravno da postoji rešenje. Do sledeće, da kažem, letnje sezone sigurno može da se uradi pešačka staza sa druge strane, ali da ona naravno prati priču reke Gradac, da se tu ne radi asfalt ili nešto što odudara od celog tog ambijenta. Sigurno može da se napravi. Mi nismo jedina zemlja u svetu ili jedini grad koji ima ovako nešto i svi su uspeli nekako da urede i da naprave neku priču što se toga tiče, samo je to kod nas, da kažem, stoji kako stoji. Mislim, ajde, pomerilo je se sad malo, ali vidjet ćemo kako će biti. Da, svi uspevaju nešto, čini mi se, vi i ako uspete da uradite nešto, pa i ona pečurka koja je, jel te, na početku iz Evroprema, svi znaju o čemu pričamo i pričali smo o tome mi ranije, jednom je poruše, pa je vi popravite, pa onda čak i drugi put. Kome smeta? Pa nismo, to nije u našem vlasništvu, to je, ja i ne znam, pravo da kažem, ko je vlasnik, kogod je uradio, to lepo je, jer nikom ne smeta. Nismo čak ni popravljali to, ja mislim da je odradio grad, nisam siguran, a ko lomi... Da, ali svakako niko nije, jel te, zašto bismo kvarili nešto i da neko drugi bude nadležan da to popravlja, kome smeta? Pa ne znam, to je to neki mentalitet ljudi. Ja ne umem to da objasni, meni je to nedokučivo, zašto bi neko to uradio, da je urađeno jednom, jeste urađeno čak i drugi put. Mislim da je prvi put su organi reda pronašli ko je to uradio, šta se dalje odvijalo, stvarno ne znam. Jedino što možemo da uradimo je da apelujemo na ljude da to ne rade i ako vide da neko to rade, da to prijave. Mislim, jer što je, ja mislim da je to neko zdravo razmišljanje, da ne treba ni prljati ni rušiti, nebitno da li je to Gradac, da li je to bilo koji drugi deo grada. To je valjda neka ono osnovna kultura. Jel te, nećemo predati Gradac i ono što odnesemo tamo ako i roštiljamo, pa više ćemo svakako odneti nego što ćemo morati Absolut. Da vratimo, zašto će nam biti teško da vratimo praznu kesu? Apsolutno, pa mislim da je to, dalje sad to propust edukacije u školi, da li kod kuće, ne znam, mislim, ali sigurno problem postoji, evidentan je, jer da toga nije, da su posetioci, neki naravno od posetioca, savesni i da možda neke institucije koje bi trebalo da održavaju reku Gradac rade svoj posao, mi kao društvo ne bi ni postojali, niti bi pravili akcije za čišćenje reke. Ja bi najviše voleo da ni ne dolazimo da dajem izjave ni bilo šta, voleo bi da sedimo na čistoj reci i da svi tu uživamo. Dakle, vi dalje organizujete akcije, verovatno ste od toga i krenuli zapravo. Jedna mala grupa ljudi, koliko vas je sad,
Ima nas oko 30-40, pravo kažem, i ne brojim. To je dobar broj. Pa, zadovoljni. Pa i mi jesmo. Bili smo zadovoljni kad nas je bilo 5 i sada kada je 30 i kad bude 130, naravno, što više to bolje. Dakle, i dalje organizujete akcije i nestaje se samo na ovim inicijativama da se reši problem saobraćaja. Ne, pa saobraćaj jeste jedna od ideja. Prvenstvena ideja jeste bilo očuvanje reke kao takve i, da kažem, ekologije, mislim, što da se ne prlja, da se smeće reguliše. Takođe i problem postoji kod, to sam već pominjao u prethodnoj emisiji, kod vas, kod brana na Anatemima. Svaka veća poplava, da li je to proleće, da li je jesen, ta brana nije najbolje urađena, svaka veća voda poplavi meštane sa leve strane reke i to je isto takođe gorući problem i to treba rešiti, to treba predočiti nadležnima da se uradi. Mi to, kažem, opet dajemo ideje koliko možemo, koliko smo mi stručni, koliko znamo, oni usvajaju i to je to. Dobro, bitno je da vi imate ideje i da imate grupu ljudi oko vas koja vas podržava. Tako je. Da imate, ima osnova, jel te, da nešto krene na bolje. Pa sigurno, mi nikom ništa loše ne može da proizađe iz ovog zašta se mi borimo. Mislim da su to i ljudi prepoznali, zato nas i podržavaju. Dobro, za kraj, dakle, od 14. do 29. avgusta, od 12. do 17., dakle, vikendom, subotom i nedeljom, obustava saobraćaja uz reku Gradac, ako odu na Gradac, da znaju ako će kolima pre 12, vratit će se posle 5. Ko će regulisati sve to? Mislim da će saobraćajna policija biti tu na parkingu i da će oni regulisati saobraćaj, tako da... Nisam baš siguran da li će od 12 do ako neko ode u 12 da mu neće moći da mu neće dozvoliti da se vrati. Naravno će moći da se vrati, mislim, niko ne može da vam zabrani, mislim, osnovna stvar slobodno kretanje, tako da kažem opet, probaćemo ova dva vikenda, videćemo kako će uroditi plodom, ako bude dalo bilo kakve pomaka, mi ćemo nastaviti tim trendom, ako to ne bude bilo dobro, promenit ćemo, vratit ćemo na staro i tražiti alternativu. Dobro, verujemo u sve vaše inicijative i u vaše akcije i što se tiče čišćenja nekih bude što manje, da ne bude potrebe za vašim akcijama, evo da rešite ovaj problem saobraćaja, pa eto, bar ste nešto uspjeli kao Gračani. Hvala puno na ovom gostovanju, pa da se vidimo sljedeći put nekim lepšim povodom. Hvala vama.